veterinarskoj klinici u septembru, oktobru, novembru, uglavnom završavamo sve akcije koje smo započeli u proljetnim mesecima. Kod goveda završavamo tuberkulozu, brucelozu i leukozu, nodularni dermatit i plavi jezik. To je veoma malo ostalo i to u udaljenim selima gde je stoka bila na ispaši. Sad očekujemo da ta stoka siđe u selima da bi završili. Napominjem da plavi jezik radimo kutela nakon 3 meseca, tako da tu aktivnost radimo preko cele godine. Takođe i nodularni dermatit radimo preko cele godine, s tim što radimo junad starih od 6 meseci. Kod ovaca je ostalo jedan mali broj gde vakcinišemo takođe protiv plavog jezika i vadimo krv koja se ispituje na brucelozu. Jedna loša situacija kod ovnova je da se pojavio veliki broj ovnova koji boluju od brucele ovis. To brucela nije opasna za ljude, ali ovnovi samo ispituju na tu bolest, tako da smo sigurno preko 100 ovnova eliminisali iz stada. Takođe kod koza radimo vađenje krvi gde samo ispituje na brucelu, kod njih se ne radi plavi jezik. Sada ćemo da počnemo da radimo vakcinaciju svinja protiv klasične kuge svinja i radit ćemo aktivne i pasivne nadzore, jer pre par meseci pojavila se afrička svinska kuga u Bugarskoj. Doduše još je tamo severno, severoistočno oko Varne, tako da ne očekujem da će se ove godine pojaviti kod nas afrička svinska kuga, mada je reč o virusnoj bolesti koja se veoma lako prenosi, prenosi je insekti, prenosi se kontaktom, prenosi se namirnicama i hranom, tako da je i na granici pojačana kontrola.